Ovog vikenda nastavlja se fudbalska sezona u Srbiji u Superligi i Prvoj ligi Srbije. Zbog svih dešavanja oko epidemije koronavirusa prvenstva su skraćena, odigraće se još 4 kola bez play-offa i play-outa. Pirotski Radnički će zbog zaostalog susreta protiv Zemuna odigrati jednu utakmicu više. Pesimisti su govorili da takmičenje za Pirotski Radnički nema smisla jer ne može da ispadne iz lige niti da se plasira u viši rang. Šef stručnog štaba Belih Dejan Čelar se ne slaže s tim. Ističe da optimisti menjaju svet i da će tražiti od svojih igrača da veruju u sebe, ostvare svih 5 pobjeda i probaju da se plasiraju u Superligu. Ja sam protivnik te relaksiranosti i prosto ne mogu da funkcionišem ako nemam cilj. Želao sam taj pozitivizam, tu energiju, tu veru da možemo da dođemo do maksimalnih 15 bodova. Želao sam da prenesem na ekipu i da prosto se izmerimo i da vidimo šta smo sposobni da uradimo. Već u nedelju ćemo imati prvo prolazno vreme, vidjet ćemo koliko smo prvo fizički spremni, što je najbitnije, jer znati sami, već nekoliko puta sam ponovio, ovakav scenariju niko od nas nije doživeo i verujemo po nekim testovima, po parametrima, po ovim kontrolnim utakmicama, verujemo da će to biti jako pristojno i verujem da će biti dovoljno za pobedu. Prvi protivnik u nedelju je ekipa Smedereva. Svi fudbaleri su spremni za ovaj meč. Nema kažnjenih ni povređenih. Počeo je da trenira i Kostić Milutinović. U prvi meč nastavka sezone Beli ulaze bez trening utakmica. U 3 probe u kojima je Čelar podelio fudbalere u 2 ekipe, svi su imali priliku da se nametnu. Promenjena su i pravila oko izmene igrača do završetka ove sezone, pa Čelar još ne zna tim za nedelju. Da smo igrali protiv protivnika van, protiv drugih timova, ne bi svi igrači dobili priliku da onako školski, matematički dobiju tu minutažu koja se predvidi u pripremama, da se posljednja utakmica svi dobiju 90 minuta. 5 izmena, novo pravilo za ovaj kraj prvenstva, mogućnost da se izmeni pola ekipe u drugom poluvremenu. Dakle, svi igrači su u opciji, na sve njih računamo i želimo da budu što spremniji. Utakmica Radnički Smederevo je na programu 31. maja od 17:30. Kako se susret igra bez prisustva publike, televizija Pirot je u pregovorima sa kanalom Arena Sport i najverovatnije ćete direktan prenos moći da pratite na našem programu.